Istorija je učiteljica života. Jeste. Otac vam je bio istoričar. Jeste. U nekim od vaših intervjua čuo sam da ste se zanimali za jedan vrlo značajan, možda zapostavljen period. To je posle dobijanja nezavisnosti od 78. pa do majskog prevrata, odnosno 1903. pa i kasnije. Jeste, jeste. Bavim se i time se bavim još. Još uvek? Još uvek. Ali istorija je, oni kažu da je to učiteljica života, ali ne znam, baš nisam siguran u to. Ali u svakom slučaju meni je pomogla da nešto u svom narodu vidim tu, da budem svedok jedne manipulacije, neke spinovanja, to kažu za lažne vesti, za podešene vesti koje bi trebalo da u narodu imaju nekakav odjek. Baš taj period mi je učinio to i sad ću da ispričam to ne znajući koliko imam vremena, ali sve ja. Koliko god. Jedno selo Kokošinje je postalo simbol pokolja srpskog naroda u Makedoniji, sada Severnoj Makedoniji. U Makedoniji koji su uradili Bugari, su pobili tamo seljaki u selu Kokošinje. Zato što ti seljaci u selu Kokošinje nisu hteli da priznaju da su oni Bugari. 40-50 seljaka su pobili Bugari tamo. To je bio razlog da se ovde revolucionarni dug, da se ljudi isprse ko mačine džiricu, da izađe, da sad ćemo mi tamo, levo, desno i tako dalje. I počeli su sukobi sa Bugarima. A suština tog pokolja je bila sledeća. Tri, četiri četnika, od kojih je jedan Slavonac bio, Misajlović je jedan i tako dalje, nije to ni važno, oni su bili pripadnici bugarskog, ne četničkog, nego komitskog pokreta. I oni su bili u Beogradu. A u Beogradu su hteli da ih prebace da oni budu u stvari četnici, a ne komite. Ne bugarski komite, nego srpski komite. Komite četnik, to bi otprilike bilo isto. I oni su njima poklonili čak i te naše brzometne puške, toj trojici i tako dalje. Oni su otišli i naravno pripojili se Bugarima, logična stvar. To selo Kokošinja je potkazalo tu grupu Bugara. Turci su ih opkolili i pobili sve. Jedan od preživelih je za osvetu, za taj pokolj, pobio ove seljake u Kokošinju. Niko to nije objasnio Srbima. Samo im je dao podatak da su tu pobijeni ljudi. Niko nije ispričao celu istinu. Nego onaj deo istine koji je odgovarao tom trenutku i toj nameni. I vi tvrdite da je naša istorija zapravo mozaik zloupotrebljenih malih istina? Otprilike. Više otprilike. Za nekakvu veću, neki cilj koji je ispunjavao, za cilj koji nije kod nas, u našem narodu, nego je negde tamo, van. Uglavnom su to, ti ciljevi uglavnom leže u Engleskoj, znate. U Ilindenskom ustanku niko se nije iznenadio sa mene, ja mislim, sa mene i Engleze. Niko se nije iznenadio što se pojavio i jedan Englez. Otkud Englez u Ilindenskom ustanku, to niko više živ, ne znam. Ali se on samo pomene da je on tu bio. Hoću da kažem da je ova istorija naša uglavnom krojena po ukusu Engleza.